Je šta? Nisam, ljudi, morate malo, znači, da sačekate, ništa to tako ne pada s neba. Znači, morate malo Dosta da... Dosta je, drago, pa čeka. Morate da verujete, da će biti čeka. Bolje. Jes, govorili onda komandant Radnikić u onom ratu, ljudi, bit će bolje sam da prođe rat. Došao komesar Đukan, bit će bolje ljudi, samo da odemo u tu Vojvodinu. Jes, govorili radnim akcijima, bit će bolje samo zemlja da se izgradi. Jes, govorili sam kad smo skinuli ove tehnokrate, bit će bolje. Jes, govorili. Jes, mi govorili, bit će bolje, Dragane, samo više stranačije da uđe. Jes, mi govorili. Jes, mi govorili, bit će bolje kad prođu ovi ratovi, govorili su mi. Jes, mi govorili, bit će bolje kad prođu sankcije, govorili su mi. Jes, mi govorili, bit će bolje kad prođe Slobo, govorili su mi. Jes, mi rekli, sad ćemo u Evropsku uniju, bit će bolje, govorili su mi. Sad će reforme, bit će bolje, govorili su mi. Jes, mi govorili, sad ćemo potpisivati stvarno sporazum taj sa Evropom. Jes, mi govorili, bit će bolje. Jes, mi govorili, bit će bolje kad se formira vlada. Kad? Kad? 2016. Kad? 17. 20. Reci mi. Reci mi da djeci kažem. Reci mi da djeci svojoj kažem da mogu mirno umrijeti. Nema tu datuma, otkud ja znam, mislim, kroz celu istoriju, ako čitate knjige, vidjet ćete da su se ljudi žrtvovali da bi danas nama bilo Ma bolje. Ma čekaj, stani malo, pa se Stana Kočić muškarac, učiteljica moja, najbolja, prije rata se obrazovala, u ratu tenkove čebadima ubijala, ostala bez ruke. Jer išla s kožnim mantilima kulake da vata poslije rata, da bi joj sva djeca poslije radila u Njemačkoj i unuci. Pa je se zato ona žrtvovala, pa je zato je izgubila ruku, pa je se žrtvovala da svi rade u Njemačkoj. Svi smo se žrtvovali. Ajde, nemoj sad. Samo ste se vi žrtvovali. Pa što? A moj deda Ignjac se žrtvovao kao niko. Žrtvovao se za ovaj narod, prodavao švabama, prodavao brašno i mešao. Na Kvarno mešao je gips unutri i prodavao im takvo brašno.